sutra u novoj epizodi Masterchefa. Ovo postaje malo ulazak u minsko polje, znaš. Ne znaš na kako ćeš kuhinu naletiti. Koji je tvoj izbor? Pa ovako. Mrak na oči. Užasan. Mislim da je Srđan u ovom slučaju izazvala veliko negodovanje. Si ga probao? Ovako jesam, da. I? Katastrofa! Jesi zadovoljni s nami? Pa je. Ne muljaj. Tijesto je apsolutno odvratno. To što nikad nisam jeo nešto ne znači da ne mogu ocijeniti je li to dobro skuhano ili nije. Jako se trudim naći zamjerku, ali... Ne mogu. Mogli smo odabrati pet.